Nastavljen je parnični sudski postupak koji su pokrenule porodice dece ubijene u školi Vladislav Ribnikar. Za juče i danas bilo je predviđeno izjašnjavanje roditelja dečaka ubice, zatim direktorke škole i nastavnice koja je bila razredni starešina odjeljenja 7-2. Sve prati Jelena Kikić. Da li misli da postoji odgovornost škole zbog onoga što se dogodilo 3. maja? Pitanje je majke jedne od ubijenih devojčica upućeno bivšoj direktorki. Odgovor prekida sudija konstatacijom, pitanje se odbacuje, o tome će odlučiti sud. Rezultati istrage, kao i detalji o tome šta se 3. maja od 8.40 ujutro dešavalo u Ribnikaru, i dalje su nepoznanica. Za javnost je zatvoren krivični postupak koji se vodi protiv roditelja. Tek po nešto može da se čuje na saslušanju svedoka u parničnom postupku koji je protiv KK i njegovih roditelja pokrenulo 27 članova porodica ubijene dece. Čim je spomenut 3. maj, glas bivše direktorke škole počeo je da drhti. Nije nam bilo dozvoljeno da komuniciramo ni sa kim. Moj telefon je morao da bude na stolu. Videla sam da me zovu roditelji da me pitaju šta se dešava sa njihovom decom, a ja sam tada već znala da njihova deca nisu živa. Kada se znao tačan broj stradalih, morala sam da odem u policijsku stanicu Vračar sa razrednim starešinom i inspektorom i da saopštavam roditeljima šta se dogodilo. Ljudima koji hoće da znaju zašto su im ubijena deca, umjesto nadležnih, odgovornih i profesionalnih, odgovor pokušava da da pravni sistem koji se nikad u svojoj praksi nije sreo sa detetom koje je u školi iz vatrenog oružja ubilo 9 vršnjaka i čoveka koji je brinuo o njima. Skoro 3 sata je bivša direktorka Ribnikara odgovarala na pitanja sudije, oštećenih i tuženih. Posle bivše direktorke svedočila je i razredna 7-2. Sedela sam u zbornici, bila sam sama kada sam čula prvo bam. Pomislila sam da je petarda, ali mi je bilo čudno da tako rano neko baca petarde. Ponovo se čulo bam bam u nizu i ja sam ustala i krenula iz zbornice da vidim šta se dešava. Videla sam mrtvog Dragana i vratila se nazad. Videla sam još dece kako leže u hodniku. Počela sam da pozivam moje učenike. Telefoni nisu radili. Javio mi se jedan dečak. Izgovorio je ime učenika koji puca. To je bio šok za mene jer sam mislila da je neko spolja. Od 3. maja prošle godine ne može da se vrati na posao i dalje je na bolovanju. Nisu nam dali da izađemo iz tog dela škole, posle toga usledila je slika zbog koje i danas preživljavam košmare. Po mene je došao jedan inspektor i rekao mi da ja moram da identifikujem decu. Pitala sam zašto ja i on mi je rekao da ćemo tako skratiti postupak koji bi predugo trajao u drugom slučaju. Uveli su me u učionicu punu mrtve dece. Kako i zašto se u Ribnikaru menja odeljenje, zašto je KK tražio premeštaj, da li je poštovana procedura, zašto niko iz škole nije izašao posle tragedije da stane u zaštitu ubijene dece, šta se radilo na preventivi vršnjačkog nasilja, kako su se rešavali prijavljeni slučajevi, koliki su uticaj imali roditelji KK na zaposlene u školi, zašto je imao 200 opravdanih časova u prvom polugodištu, zašto je umjesto u krevetu na kampu u Francuskoj spavao na fotelji, pitanje su roditelja ubijene dece sa današnjeg ročišta. Mislim da je preuranjeno davati još uvijek komentare u pogledu iskaza koji su davala lica iz škole. Moj neki prvi utisak jeste da lica ili nisu poznavala procedure ili su ih ignorisala ili ih nisu primjenjivala, da je postojalo očigledno razmimoilaženje u komunikaciji među njima. Tako da trebalo bi pogledati još jednom sve transkripte i trebalo bi u stvari izneti konačni utisak nakon što sva lica iz škole budu saslušana. Samo bih mogla da istaknem da je utisak i razredne i direktorke da maloletni Kosta Kecmanović uopšte nije pokazivao nikakvo neobičajno ponašanje, bio je potpuno uklopljen i adaptiran u novo odeljenje. Razredna koja je sa njim provodila vreme i na ekskurziji i na tom kampu u Francuskoj je istakla da je se on izuzetno normalno ponašao, da je sa svim svojim drugarima bio u dobrim odnosima, da je bio nasmejan, raspoložen, čak je istakla da je u posljednje vreme bio mnogo raspoloženiji nego kad je stupio u taj novi razred. Vladimir Kecmanović je juče tokom parničnog postupka odbio da odgovara na pitanja suda i punomoćnika oštećenih, navodeći da iz pijeteta prema žrtvama neće da priča o tome kakav je bio njegov sin. Danas je bio doveden iz pritvora, ali iz zdravstvenih razloga odmah je i vraćen. Ni juče, ni danas pred višim sudom nije se pojavila Miljana Kecmanović. Nije zato što nije iznala odbranu u krivičnom postupku.
Naredno parnično ročište zakazano je za 30. i 31. maj. Pozvana je Miljana Kecmanović kao i školski pedagog i psiholog. Jelena Kikić, Televizija Nova.